Da li ste se nekad zapitali mogu li se nauka i gastronomsko uživanje spojiti? Možete li otići u restoran koji je ujedno i muzej? Naučiti nešto više o Nikoli Tesli koji je danas postao i medijska fascinacija? Trojica momaka, velikih entuzijasta, krenuli su u pionirski poduhvat i sačinili koncept restorana Tesla koji je jedinstven u Beogradu. S obzirom na fizionomiju lokala, iskoristili smo najbolji mogući zog lokala da u stvari jedan ovaj mali lagun pretvorimo u mini muzej Nikole Tesle, da svi naši posetioci uvek u toku trajanja ručka ili večera imaju tur od 20 minuta da se ajde poigraju u našem muzeju i da dožive Nikolu Teslu na naš način. Ukoliko dođete na ovo drugačije mesto, imat ćete priliku da doživite putovanje kroz život ovog genija, naučite nešto novo i možda pronađete i po koji novi put za sebe i izlaz u vašem životu. Uvijek se nalaze hostese koje su obučene da pričaju Nikoli Tesli, da li na engleskom, da li na srpskom, zavisi ko dolazi, jer stranci dosta dolaze u naš lokal. Koncept je takav da ljudi reaguju otprilike, ovo ne postoji nigde, isto pitaju kako ste se dosetili, vi ste malo ludi i sve ide onako u krug, ali u svakom slučaju mislim da je svima interesantno i ono što je najbitnije ljudi preporučuju i stalno se vraćaju naš lokal. Ono što je takođe specifičnost ovog restorana muzeja jeste i ponuda jela koja možete probati, a vezana su autentično za život i dane Nikole Tesle. Imamo neke od specialiteta, nešto što je Nikola Tesla voleo da jede. Pre svega to je taj neki njegov potaž od celera koji je voleo da jede, recimo, pred spavanjem. Pomorandža i jabuka su bile omiljene njegova jela, ali generalno ceo meni se zove Teslino gastronomsko putovanje, gde imamo autentične jela iz svih delova sveta gde Tesla živio i radio. Lika, Budimpešta, Graz, Pariz, Prag, Amerika i ljudi mogu da izaberu autentične jela i poseban deo meni imamo veger je jedan deo svog života bio vegetarijanac. U vremenu u kome živimo i moramo sami sebi osmišljavati više poslova, boriti se za lakšu egzistenciju, primjer ove trojice momaka koji imaju svoja primarna zanimanja ukazuje da je ipak mnogo toga moguće. Jako teško. Rad sa ljudima je uvijek težak, ali na neki način uživamo i radimo ono što smo hteli da ostvarimo kroz ovaj restoran. Teško ili ne, vredi bar pokušati. Kažu neki mudri ljudi, ako ne istraješ, zašto si onda i započinjao svoju misiju. Restoran Tesla nastavlja svoj rad i kroz organizaciju različitih tematskih večeri koje takođe povezuju nauku i dobre ukuse. Jer da nije te iste nauke, teško da bi danas imali sve blagodeti koje živimo. Verujte u svoje snove i znajte da ćete put i izlaz pronaći.